E, dakle, kažu da se sinoć u Hollywoodu dogodila istorija. 92. dodela Oscara bila je u bojama Južne Koreje. Nagradu za najbolji film prvi put je dobilo ostvarenje koje nije na engleskom jeziku. I sada svi možemo i da pretpostavimo šta ova nagrada znači filmu Parazit i reditelju Bong Joon-hoau. Ispravit će me naši gosti ako sam promašila. Dobro, već sam promašila. Ali mi danas pitamo šta taj film znači Akademiji. I Oscaru, da. Da li je Hollywood dosadio sam sebi? Koliko je američka filmska industrija postala šablon i da li je bilo krajnje vreme da jedan takav film kao što je Parazit ih prodrma se? Da, imamo stvarno prave goste za tu temu. Sandra Perović, filmski kritičar, Gordan Kičić, glumac i Stefan Arsenijević, reditelj, naši gosti. Dobroveče. Dobroveče. I divno što ste došli. Hvala vam puno. Lepo je ponovo biti u vašem društvu. Jako lepo. Takođe. Mislim, to, htela sam da uzvratim. Stefan, ja sam prvi put. Sad ćeš tek da vidiš kako je lepo kod nas. Ajde da krenemo. Šta se to juče desilo? Da li se desila istorija, kao što danas svetski mediji javljaju? Pa svakako da jeste. Da ovako, pre svega, film koji nije na engleskom jeziku dobije nagradu, ne jednu, nego četiri. Mala ispravka. Roma Alfonso Cuarona prošle godine. Znači, formulacija mora da bude precizna. Ja se sad izvinjam što sam uskočila, ali primetila sam grešku još u najavi. Dakle, ovo je prvi strani film koji je dobio Oscara u glavnoj kategoriji za najbolji film. Do sada su postojali filmovi koji nisu snimljeni na engleskom, poput Rome Alfonso Cuarona. Dakle, nije film koji nije na engleskom, već prvi strani film kompletno snimljen u stranoj produkciji. Roma, iako je bila na španskom, ona je bila ipak koprodukcija sa Amerikom, odnosno film snimljen u produkciji Netflixa. Malo opaskica. Ali da li je istorija? Da li je istorija? Jeste, sigurno. To čim je parama snimljen? Ne, to ima u... Istorija je prvi strani film koji je dobio Oscara u glavnoj kategoriji. I sad, je li to bilo tebi iznenađenje? Meni je bilo iznenađenje, moram da priznam. Sve ostalo mi nije bilo iznenađenje. Ni nagrada za originalni scenarijo, ni nagrada za najbolji međunarodni dugometražni igrani film, niti nagrada za najbolji... Ne, nagrada za režiju. Tako je, to mi isto nije bilo iznenađenje. Ali moram da priznam da sam negde intimno mislila da će 1917. Dobiti Oscara. Mislim kao Gordon. Apsolutno, zbog nekih pravila nepisanih koje postoje u Hollywoodu, a to je da patriotski filmovi, odnosno filmovi na patriotske teme, ovde je u pitanju Prvi svetski rat, imaju negde prednost u odnosu na ostale. Znate kako je ovako, mislim, kada se prati ta sezona nagrada američkih filmova, vi od Zlatnih globusa pa nadalje možete da napravite neku predikciju. Da, ovaj film je dobio Zlatni globus i dobio i Zlatnu palmu. Jeste, ali... I nagradu BAFTA. Tako je, ali prosto kada vidiš liniju stvari koje će se dešavati, možda napriš neku predikciju. Ja sam juče napravio neki spisak i zeznao sam se samo za najbolji film. Da je 1917. sam mislio da će biti najbolji film. A nisi računao na ovu istoriju. Jeste, ali sam ovo ostalo sve pogodio, tako da je sve manje više bilo očekivano, sem toga da je najbolji film Parazit, što mislim da je stvarno... Dobro, ja sam srećan zbog toga, mene to raduje. Mislim da je fantastičan film, da Južna Koreja... Ne, nema Ali, nema Ali, Južna Koreja. Je stvarno fantastičan film, nenormalno duhovit, sarkastičan, istinit, beskreno dobar i pritom je na južnokorejskom, to jest na korejskom, ti ne možeš da veruješ, ništa ih ne razumeš, sve ti je jasno i taj film je zaista neverovatno univerzalan. Pa zato što više prostorom nego dijalogom... Pa ja mislim da je to veliko ohrabrenje za neke kinematografije koje snimaju filmove na neengleskom jeziku. I sad se mi radamo da možemo u taj red ostanemo. Jer kao što znamo, u Americi je veliki problem sa tim titlovima i ljudi prosto ne žele i da gledaju film i da čitaju. Nemaju tu vrstu kulture koju mi imamo i ovo je sad neki dobar signal da stvari možda mogu da se promene. Ali nije, zaista je revolucionarna godina, ne samo po tome. Ja bih samo dodao da jedan film iz našeg komšiluka, iz Severne Makedonije, sa severa, je isto napravio istoriju ove godine. Dokumentarni film Zemlja meda. Nominovan je istovremeno za najbolji dokumentarac i najbolji strani film. Što znači, prvi put u istoriji je dokumentarni film nominovan kao najbolji strani film. Tu se negde brišu granice i između dokumentarnog
i igranog filma, a istovremeno imamo... Da vas pitam nešto drugo. Gest ekipe Parazita, pošto je to pokupilo zaista puno pažnje, puno komentara, oni su izašli da prime nagradu i svoj govor su održali u potpunosti na korejskom. Nijednu jedinu reč engleskog nisu izustili. Ja sam imala prilike da razgovaram i da odradim intervju sa Bong Joon-hom nakon svetske premijere njegovog filma u Kanu, kada je dobio Zlatnu palmu. Moja pitanja su naravno bila na engleskom jeziku, međutim, on je odbijao, pretenciozan je bio vrlo i želao da odgovara isključivo na južnokorejskom. Bio je tu naravno prevodilac koji je meni prevodio na engleski jezik njegove odgovore, tako da je to više njihov stav. Svi oni govore jako dobro engleski jezik, ali jednostavno su negde odmah patriote i vole svoj jezik da forsiraju. Ti da izađeš tamo, ali bi govorio na srpskom? Pa, ne znam, nisam razmišljao, iskreno ti kažem, kad budem bio u toj situaciji, verovatno ću onda razmišljati o tome, ali, znaš kako... Kad budem bio, pazi, nije rekao ako budem. Ne, kada budem bio, ali mislim da je to u redu, jer ja mislim da i... Ne, Benjini je govorio na engleskom. Ali se ponaša italijanski. Da, ali se ponaša italijanski. Tako da, nema, mislim, to nema veze. To je tako jedan svetski događaj i baš je fora što je imao prevodioca i što je govorio na... Da li je fora to što je juče uradio RTS, na primjer? Mi danas raspravljamo u redakciji. Da li je to ispalo kao šmekirski potez da sinoć u 10 sati pusti film Parazit, dok se još ne zna, ili u stvari ipak malo pogrešna procena? Jer da ste ga večera spustili, to bi eksplodiralo. Ne slažem se. Ne slažem se uopšte. Ne, mi ne znamo šta misliš. Pa ne, evo, ja ću, pošto sam iz RTS-a i naravno... daću odgovor na to pitanje. RTS je svake godine, ne šmekirski, nije to prava reč, pre svega reč je o profesionalizmu. Dakle, RTS poslednjih 10 godina u noći dodele Oscara, koji ekskluzivno prenosi, uvek prikazuje jednog od kandidata za Oscara. Da li je reč o filmovima koji su iz kategorije najbolji strani film ili iz neke druge kategorije, mi uvek imamo film koji je vrlo aktuelan. Dakle, otvorila nam se mogućnost da prikažemo Parazita, iskoristili smo to na najbolji mogući način i napravili zaista ekskluzivnu televizijsku premijeru, prvi u svetu, prikazali film Parazit. Nijedna televizija na svetu nije prikazala taj film. Da, a da li ste pre pokazali film veče pre proglašenja, film koji je... Ali mi je uvek u noći dodala Oscara. Znači, ta nedelja je uvek posvećena filmu. Ide, znači, ekskluzivan film, ide moja emisija Velika iluzija o filmu i onda idemo u Dolby teatar. Dakle, uvek je ta noć, ranije smo se preklapali i sa Festom, i sa Berlinom. Ove godine je dodela Oscara bila najranije u njegovoj istoriji, znači, održana i hvala Bogu nije se poklopila ni sa jednom drugom velikom svetom. E, ali ajde pričamo sad malo o Jokeru, pošto je to, verujem, negde drugi film koji je pobrao toliko interesovanja i toliko pažnje. Je li tebe iznenadilo 11 nominacija, jedna ta glavna muška uloga koju je dobio Felix McRae? Mene nije iznenadilo. Ja sam znao da će Joaquin Phoenix da dobije Oscara za glavnu mušku ulogu, jer to što je napravio je zaista po meni nešto veoma zanimljivo, veoma drugačije. Plus, svi znamo, paradoks cele stvari da je to film koji je pobedio u Veneciji, a to je film koji je zasnovan na DC komiksu. Znači, tu ima puno konotacija, to je jedan nihilistički film, barem po meni jako zanimljiv. Sandra se neće složiti sa mnom, pošto ona nije ljubitelj tog filma. Još od Venecije. Tako je. Ja sam veoma bio radostan i veoma srećan kada sam ga gledao. Joaquin Phoenix je po meni stvarno razvalio tu ulogu. Da li je imao konkurenciju? Dobro, da li ti se Joaquin Phoenix sviđa? Ja priznam da je najjači adut filma Joker apsolutno Joaquin Phoenix, mada više sam volala Heatha Ledgera kao Jokera, moram da budem iskrena. Ali iz drugog je registra pravljena. On se dosta žrtvovao za ovu ulogu, smršao je mnogo, a u Hollywoodu se jako cene fizičke transformacije. Da, i takve banalnosti. Šta ti kažeš? Kada je ta podela? Da, što se tiče Joaquina Phoenixa, mislim da slažem se sa oboje, pritom nije bilo veliko iznenađenje, očekivao sam da će Joaquin da dobije i nisam očekivao da će Joker dobiti u jednoj drugoj kategoriji. Lično, moj problem, prilično sam na Sandrinoj strani, moj problem je da ako iz tog filma izbacite elemente koji su direktno preuzeti iz Taksiste i Kralja komedije Scorsese-a, ne znam baš šta mnogo ostaje, osim te fantastične uloge. Tako da u tom smislu ja nešto nisam. Zini, složio bi se sa tobom. Dodeljena na pravu adresu. Ali, Stefane, složit ćemo se da mladi ljudi uopšte nisu gledali niti Taksistu, uopšte nisu upoznali sa Scorsese-ovim ranijim radovima, čak ni ne znaju ko je taj starac koji je režirao sa ovaj predugi film koji traje 3,5 sata ove godine, ali mislim da je ta neka ikonografija 70-ih kraja, početka 80-ih Njujorka,
potpuno bilo osveženje staviti ceo taj film u taj okvir i kako ga on istretirao kroz jedan kao veoma dramatično, ali duhovito, sarkastični okvir. Mislim da su svi bili potpuno zbunjeni i pritom taj vrlo umetnički festival u Veneciji koji mu je dao tu. Pa to je sramota za Veneciju, kao što je sramota za Veneciju bila kada je Shape of Water Guillermo del Toro također dobio Zlatnu lavu. To bi se složio s tobom, taj nije dobro. Ovo je bila još jedna sramota za Veneciju i mnogi kritičari su bili prilično razočarani i šokirani, jer to samo govori o degradaciji jednog prestižnog festivala. Dobro, taj film nisi junak, koji je sada kao prepakovan u neke autorske nezavisne vode, bude podignut na tako visok pijedastal. Na kraju krajeva, maske su pale, demistifikovana je ta pompa oko Jokera. Nije dobio Golden Globe, nije dobio nagradu BAFTA, nije dobio Oscara. Pa i treba još nešto. Ali zato je, na primjer, Renée Zellweger, nažalost, dobila Oscara. A zašto nažalost? Meni se nije dopala ovaj... Ni film, ni ona, ni ja nisam njen fan. Ona je dobra. Ali kažu da se nekad Oscari dobijaju i za sve one Oscare koje nisi dobio. Ona je dobila, ja mislim, činim se za Cold Mountain. Ona je dobila za Cold Mountain, ali za sporednu žensku. Da, ali ja ne. Mislim da je Scarlett Johansson bila fantastična. E, to je veliki set. Brad Pitt je dobio tu bez problema. Čestitamo mu svi. Apsolutno, mislim da će se svi složiti oko toga. Bila je veliki. Tako da se ne složimo. Pa samo na lepotu da razumijem. Ma, nema, druže, to je... Ne, ali maestralno. Ta understated gluma, način na koji je sve... On je prosto isijavao lika, nije ga glumio, to je meni bilo... I od kako se razvod Anđeline Jolie, njegova karijera je krenula složiti. I pretukao i Bruce Lee-a i sve mu je krenuo. Ne, ne, fenomenalno. Tako da tu nije bilo... A dobro, tri nominacije i evo ovoga puta ga je dobio. Dobio ga je već jednom 2014. kao producent, je li tako? Jeste, film na 12 godina ropstva. Ali ovo je prvi glumački u stvari. E sad, šta je ono što isto ostane zabeleženo? To su govori. Evo kad smo kod Brad Pitta, on je iskoristio onih 45 sekundi da podvuče političku poruku, da je dobio više nego... Pa ja bih rekla, ako mogu da... Koji je tebi govor ostavio? Meni je ostavio najjači utisak govor Joaquina Phoenixa, zato što je to bio politički najangažovaniji govor. Ali nije bio preterano malo angažovan. On je bio predugačak po mom ukusu, ali dogodila se jedna zanimljiva stvar. Čini mi se da smo imali dva pola. Renée Zellweger, koja je imala više neku trumpovsku retoriku, koja je napravila negde paralelu sa Judy Garland i rekla da je ona bila holivudska ikona koja je činila jedinstvo američke nacije i američkog društva. To si učitala. To si učitala unutra, ja to nisam tako spodila. To sam učitala, da, i da je zapravo Judy Garland eto i sada negde opet spojila i ujedinila celu... A nije ti bio patetičan? U onom delu šta radimo kao krava, njihove bebe... Meni je to bilo simpatično, moram da priznam, za korišćenje prirodnih resursa, jer sam još negde pod utiskom Australije stradanja pandi i kengura. Ali je rekao na jednu lepu stvar na kraju, da je stvarno jedan pomirljiv ton gde treba da budemo nežniji i više razumevanja jedni za druge, da budemo, da dajemo podršku jedni drugima. Da su glumci zapravo glas za sve one ljude koji nemaju glas i da zapravo oni treba da se bore za ravnopravnost kako među LGBT populacijom. Meni se svidelo ono, ne osjećam se boljim od svojih kolega. To mi je bilo. Ako gledamo, ajde da se podsjetimo na primjer. Izvini što te prekidam. Mislim da je njemu izmakla, i to je jedna od najneprevednijih stvari, jeste za Johnny Cash-a što nije dobio za Walk the Line. I ja sam bio u fazonu da to je nenormalna nepravda, jer ga je on pokido. To je ono... I sad je ovratilo mu se. Pa to ti je Oscar. To su često nepravde. I nepravde prema najboljim filmovima koji dobijaju Oscare. Pa to ima toliko nepravde da to ne vidim. Dobro, Stefan će se setiti. Prošle godine ko je dobio Oscara za najbolji film? Green Book. Pretišle... Roma, Alfonso Cuarón. Dobro, to je bitno. Ne, ne, Green Book je dobio umjesto Rome, koliko ja znam. A pretprošle? A pretprošle... Je li Guillermo del Toro? Jest, jest. Bio je pretprošle? Shape of Water. Shape of Water, da. Godinu ranije? Shape of Water godinu. Ne, znate šta mi je? Zato što, da li se mi sećamo više filmova? Šta znači Oscar danas? Dakle, postojali su veliki filmovi, koji su osvajali Oscare i oni traju i dan danas. Šta podrazumevaš pod veliki? Šta podrazumevam? Pa dobro, ajde. Evo, navedi mi jedan. Pa dobro, ajde, Titanic, ajde... Oni koji će da traju. Da, Ben Hur, ajde... Klasici, znači neki filma. Pa ne, čekaj.
Dakle, ali da li se danas prave tako veliki filmovi i da li ih Oscar učini velikim i večnim ili se već zaboravi do sledeće dodele? Pa to i jeste problem. Zašto je Parazit dobio Oscara? Problem sa Hollywoodom što je trenutno što ne žele da rizikuju. Više se ne prave filmovi za odrasle, prave se filmovi za tinejdžere. Jer oni idu u bioskope, oni idu u multiplekse. Što je Scorsese kritikovao. Da, i sam novac u stvari ide na te Avengers-e i DC Comics, na neke superheroje. To su nenormalni budžeti koji i sad nije dovoljno da pravite o jednom superheroju, nego imamo te Avengers-e koji okupljaju više velikih zvezda i tu se prosto istraši budžet. Mislim da ne postoje više filmovi koji idu na neku zrelu publiku preko 25 godina. Ja se, pazi, ja mislim da ova godina je bila izuzetno dobra za Američku akademiju, za razliku od prošle i pretprošle. Imale su stvarno izuzetne filmove sa ozbiljnim temama. Meni je, recimo, Jojo Rabbit, kako se zove, fantastičan film koji stvarno preporučujem publici da ga vidi. On je dobio za najbolji adaptirani scenario. U stvari će ljudi tek sada da krenu da gledaju sve ove filme. Meni je iskreno veliko iznenađenje da Tarantino nije dobio za Bilo jednom u Hollywoodu. Ja sam sad htela da kažem. Mislim da je to jedan... Nepravda, mala nepravda. Mislim, njegov najzreliji film. On je mogao, recimo, da dobije bez problema, recimo, za scenarija. Apsolutno, meni je ta priča fantastična. Svo poštovanje, naravno, Parazita, malo prepomenutog, ali to njegovo ljubavno pismo Hollywoodu s kraja 60-ih godina i produkciji B filmova svojstvenih za to vreme je napravljeno sliku emocija, sliku empatije, šarma i svega. I onda u sve to uklapanje jednog istinitog događaja, a to je sekta Charlesa Mansona, to inkorporiranje, taj svič koji se desi negde na polovini filma, to zaista može samo veliki majstor da uradi kao što Quentin Tarantino. Ne, ali kakav je Almodovar film napravio sa Banderasom. A da, zaboravili smo Boli Slavu. Pazi, to su ozbiljni. Onda Marriage Story, isto fantastičan film. Za duše, mislim da je realna priča daleko bolje od tog filma. To ćete se složiti. Skromnosti tvoja bolina. Tako je. Šalim se, naravno, vrlo slične tematike, čak i potpuno negde u naraciji vrlo sličan. Onda Irishman koji je stvarno videti sve te ljude na istom mestu, pogledi kako. Ali očigledno nije dovoljno nekako spakovati ih na isto mesto. Nije bilo okej. Možda je zapravo bilo previše dobrih filmova i zato se osjeća... Su se zbunili i onda su rekli da niko ne bude uvređen, da ćemo ovim levim, da kažem, ili desnim. Da ovi svi budu mirni. Ili veliki igrači svi moraju da budu zadovoljeni. Onda recimo Sam Mendes je napravio fantastičan film. Ali da mnogo njih nisam gledala. Ne zaborimo da je to tajno glasanje. Mislim da tu može i da radi logika. Verovatno će dobiti ovi veliki favoriti. Pa ja ću moj glas da dam baš kao Parazitu. I onda... Ja mogu samo da pitam za žene? Vidim, uskočila sam ti u reč, ali mene to zanima. Je li to vas nervira? Zato što ja negde mislim, ako pričamo o umetnosti, da to umetnike nervira. Zbog čega se sada insistira da bude to neka kvota koju moraju da napune nužno ženski umetnici? Je li se gleda, i Sandra, evo, verujem da ti tu znaš, da li je zaista... Postoji to da nagrade idu muškarcima, da će žene biti zanemarene ako su zaista proizvele umetničko delo ili je ta kvota nešto što kažeš da je beznačajno, da je nepotrebno? Iskreno, ja sam protivnik te polarizacije i uopšte pravljenja podela na ženske, muške filmove, reditelje, rediteljke... Crnce, belce. I ostalo. Dakle, po meni jedini bitan kriterijum jeste da li je jedno ostvarenje kvalitetno ili nije. Ovo je taj čuveni ogrtač sa prezimenima žena. Bez obzira da li ga režira Stefana Sinjivić ili, na primjer, Maja Miloš. Pa to je Natali Portman. Imala je prezimena zapostavljenih žena. Zapostavljenih? Da, koje Ali ja mislim da mi dolazimo iz sredine, izvini što te prekidam, ali da smo mi odrasli u nekoj zemlji u kojoj su žene bile ravnopravne i gde su te neke sebe. Mislim, ti ako samo sada kažeš u Americi ili bilo kom strancu da je prvi film u boji u Jugoslaviji režirala žena, Soja Jovanović, mislim, nekako dosta ti govori. Oni još uvek ne mogu da imaju ženu predsednicu. Mi smo to sve nekako... Imali smo Milku Planinc, pa mi se sećam. Nedavno sam imala prilike da razgovaram sa Fanny Ardan, francuskom divom, koja je inače poslednja muza François Truffaut i njegova žena. Da, jeste. I ona je, recimo, bila jedna od francuskinja, zajedno sa Catherine Deneuve, koje su se usprotivile MeToo pokretu koji je ponikao iz Amerike.
I kada sam je pitala kako se ona odnosi prema upravo tom, da kažem, seksizmu, odnosno ravnopravnosti polova i svemu, ona je rekla da su to budalaštine, da su to gluposti i da je apsolutno protiv podela o kojima smo pričali. Pa da, Francuskinje su i digle glas kada je bio mi to pokret. Ja samo za kraje, izvinite, muškarci, jedno žensko pitanje. Seda Jane Fonda, dakle, to je danas bilo najšerovanije, i većina žena u starim haljinama. U starim haljinama? Da, sve su stare. Ili bi Olivia Colman bila u Stella McCartney? Pa ne, ne, nisu sve došle, ali većina. Penelope Cruz, stari Chanel. Margot Robbie, isto vintage Chanel. Onda bila ona jedna plava glumica koja je nosila istu haljinu koju je nosila 2014. godine. Veliki broj, baš kao na bafti. Jane Fonda je obukla haljinu iz 2004. Baš kao na bafti vintage haljina. A? Vrlo zanimljivo. Meni se to dopada i ja to podržavam. Ali to je sada trend te osvešćenosti, reciklirane mode. To sledeće godine. Kriza je svuda. A zašto ne bi bila i na Oscaru? Kriza je svuda čak i kada nije. E, mnogo vam hvala na ovom razgovoru i na ovoj veseloj analizi. Uskakali smo malo jedni drugima u redu. Ne, zašto mi volimo. Mi se vidimo ponovo i sutra, tačno od 17 časova. Doviđenje. Živjela. Možemo.